идеш жена и фарбаю, я имаю Джофр. Lepo gore. Iskreno nisam gledao, iskreno. Oh, sram ti je bilo. Ja sam gledao Žikina dinastija. Dobro. Muđinća, nemam pojma, brate, nisam gledao. Eto kako ona zna. Ovaj DRMR, bravo, jedini dobro pitanje. Brate, radite nešto, bukvalno nemo kažem. Aj šta da radimo, slušajte ljudi, pomozite mi šta da radimo. Ja sam streamer, ali ne znam šta da radimo. Čekaj, zapisao sam neke ideje ovdje. Ajde. Čekajte ljudi, šta sam zapisao, ajde idi. Ajde. I već ti je odmah desno, izađeš i odmah desno. Znači prva vrata, ne možeš da... Ne, pa nema nikog u kući. Samo Čale i Maćeha su u kući. Daj. Tu odmah desno, bravo. Bravo! Aj, igrajte kviz, svi spamujte rip Messi. E, o čemu, brate? Ljudi, Goldi se malo napio, tako da moram da pazim šta pričam pred Ivom. Da ne kažem nešto što ne sve. Ona ti se sviđa. Šta kažeš? Ona ti se sviđa. Pa ne veze. Sorry! Sorry, pijan. Može pali stream kad zaspiš? Neću ja zaspati.